Mi smo socijalistička hipi generacija. Stopirali smo od Vira do Zagreba, pa nas je jedan gospodin vozio stariji kroz Zagreb, pa je malo je zalutao. Pa smo mi zakasnili na let Zagreb-Manchester. Pa smo se natrag vratili kući na Vir, pa smo stopirali do Zadra, pa smo iz Zadra, Zadar, London. Stopirali smo avion i iz Londona smo došli do Liverpoola. Mi smo dobili uputu da idemo, znamo da idemo u Liverpool, a neki su nam rekli to vam je ta stanica, a to je bilo Liverpool Street. I mi smo mislili da smo već u Liverpoolu. I mi zovemo gospodina Sanjina, zovemo, koji nam je puno pomogao i hvala mu. Mi kažemo da smo mi u Liverpoolu. I on pita nas na kojem smo kolodvoru. I mi objašnjavamo da smo mi u Liverpoolu. A mi smo bili još 3 sata daleko od Liverpoola. Nismo znali. Jer nemamo iskustva u vožnji vlakom. Mi više imamo iskustva u autostopiranju. Plan nam je biti na koncertu, biti na Eurosongu sutra i navijati za naše dečke. Ali nemamo ulaznice. Ali znamo da će se... Jupiter nam pomaže. Ja sam strelac po horoskopu. Jupiter nam pomaže. Znam da će nam na neki način... Neko će nam srediti da uđemo unutra. I jako ćemo navijati, mamaš, i pjevaću. Sjetit ću se i drugog dijela pjesme.